Idemo da pravimo crvenice. Od sastojaka je potrebno 1 litar vode, 200 g šećera, 200 g gustina i ekstrakt možete bilo koji. U ovom slučaju je kod mene mali. U šećerpici dodajemo oko 800 ml vode. Ostavljamo jedno 200 da bi kasnije tu gustin izmutio. Zatim dodajemo 200 grama šećera i stavljamo da kuvamo. U 200 ml vode dodajemo 200 grama gustina. Zatim mešamo, ne sme da ima grudvice. Voda uskoro počinje da ključa. Smanjimo malo temperaturu da ne bi prskalo. Ne sme da imaju grudvice. Masa je sve pušća. Kao puding. Sklanjamo. I zatim odvaljamo. Jednu dodamo ekstrakt od malo. Dodaje se koliko želite. Ovo je dovoljno. Vidite, jedna je bela, jedna je roze, pink boja. Ide bele.
i dodajemo ovaj roz. Vi možete da pravite duplo. Ja sam ovdje samo 1 litar. Dobro. Crvenci su gotovi, čekamo da se ohlade. Kada se skroz ohladi, razrečemo. Poslastica je gotova. Možemo da pravimo. Don't leave me here